Ajde, komšo, da mi nazdravimo za moju momčinu, moga unuka, da ga dočekamo u zdravlju i veselju. Ajde! Komšo, ovo mi je već četvrta, brate. Peta, srećo. Ej, jebi ga, nećemo sad brojati. Ne. Nije, bitan je povod zašto se pije, a nije bitno koliko smo popili. Tako je, srećo, najbitniji je povod, a mi ovdje imamo pravi povod. Ajde i ti, srećo, popij s nama. Neka, prije, ja sam jednu popila, dosta mi je, ne mogu. Ajoj, pa jednako ni jedna. Prije, ti popij ako moreš, ja ne mogu. Ajoj, on uvijek ovako party breaker, a? Mile, zete, česi. Evo mi. Šta se tako snuždio, šta mu se sreće, daj popij jedno sama. Nisam, neka te tražim ovaj signal bolji vatama, nešto ne znam šta mi je, sam ko na iglama, samo vi uživajte, tu sam ja. Drago moje dijete, i on se brine. Sine! Da? Mile! Biće sve u red, ne brin. On se sikira. A da popije, bilo mu lakše. Šta je ovo? Milka? A? Flaša prazna. Ajde, donesi rakije iz Plete. Nema više te rakije iz Plete. Kako nema? Lijepo nema. Ja izasula sve što je bilo. Ima one neke druge. Ne znam kakva je. Ja sam ovu rakiju čuvao za današnji dan. Kako je nema više? Pa ja je popila nisam. Kako bi ja znala? Ljudi, a šta mislite da ja donesem viski, imam kod kuće, a? Ima dobra organizacija, šta kažete, da čučne jedan viski, a? Kakav viski, ne porađa se Đorđova, nego mi Milna žena. Aj ništa, ode ja tako i tako u kuću, aj. Ma nikud ti ne ideš, nemoj sad da nam raspaš slavlje. A ljudi, šta ćemo piti? Pa pite ovu jabukovač što ima. Aj. Jabukovač? Ja da mog unuka dočekam sa jabukovačom, nema teorije. Kako komšo, daj tamo tu flašu, ode ja ku kući, nasut moje stare rakije, pa pijte koliko god hoćete, inako moram skočiti do kuće. E, hvala ti komšo, plaću ti koliko god treba. Komšo, pusti sa to kraju, kakvo plaćanje, eto mene, sad ću ja, ajde.